Leteći Beograđanin javlja se pred poslednju rundu za ovaj dan. Kod mene je rezultat trenutno 10-10. A kako stvari stoje, mogao bih da dobijem do kraja. Ko stoji po strani, prolaze mu dan. Ne možemo da očekujemo da se okolnosti same od sebe promene. Ništa nam se neće samo od sebe dati. Treba uzeti ono što nam treba. Ući u klinč sa životom, primiti aperka, direkt, kroše, zadati po neki udarac, popiti po neki knockdown. Život ima milion rundi i mi ćemo pokušati. Bićemo udarači, bićemo tehničari, bićemo borci. Mi nećemo predati meč.